ljudi, odnosno, kurac, evo, pukla guma. Sad sam pravi muđahadin. Ujebo. Jebo, kurac! Evo ga, moj brat. Dobro jutro, dragi moji gledalci. I dobro došli u Flex Dubai Vlog dan 2. Danas će bude mnogo zanimljiviji vlog, zato što idemo na safari. Idemo da vozimo kladove. Znači, ako Bog da, ukrašću pesak kad dovodim Saharu u Srbiju. Hoću da idem da kupim ove turbanske, ove... Vidite kako mi seksi stoji, punoletne tete, javite mi se na IG obavezno. Inače, dođite vamo da vam pokažem pogled. Pogled puca 10/10. Znači, Sekulić Goga. Gledajte ovo. Gledajte pogled. Puca, puca mali pogled. Emra Dujko, smash or pass? Smash. Aaaa! Goldenito pička? Reci, say Goldenito pička. Goldenito pička. Aaaa! Momci, devike, perverznjaci, idemo na safari. Outfit je dobar. Please, say Serbia. Serbia, ako tri prsta, Serbia. Serbia. Došli smo u restoran ovdje da hasamo, molim te samo snimi pogled. Pa da, ljudi su već navikli na pogled, mislim, nema to šta više da se dvoumi. Ali, ne sviđa mi se Dubaj zato što nema pljeskavice, ni đačke, nema skroz dobre pekare, nema, brate, kebab, nema šavarma, nema ništa, brate. Sad smo ovdje došli da probamo neka fancy jaja, sad ćemo vidimo kako su. Ti mamu. Pa jebo to, daj da snimiš pičku kako napolju, gledaj kakva riba buras. Joj, brate. Bombaja, brate. Joj, brate. Za has daću ocenu peticu, a za ribu napolje 10. Inače, sada jedemo, a posle toga idemo se pakujemo i idemo, brate, na safari. Znači, molim vas da ovo nekako dođe do Emera Dujko, da ima milion pregleda, molim te snimi. Znači, Emera Dujko je okačala Jake Paula i nju kako se ljube, sad ću joj napišem. Ovo možemo da budemo ti i ja. Pomozi Bože, ajmo, sem. Sem. Evo da ne bude posle, nije to Ema, nemaš muda. Mislim, još ću već sam je opisao, ali me ostavila na sentu, nema vez. Zato bacite like, share i subscribe da dođem do 100k, da mogu se kurčiti, da mogu. Ema Radujko, molim ti da idemo na večeru. Evo, znači došli smo ovdje kod moj, my brother, what's your name, my brother? Fist bump, moj brat, fist bump, like this. Aaaa, moj brat Mođahadin. You are taking us to buy that national. Yeah, national dress. Yeah, da budem pravi islamista. Tako da idemo tamo, kad sam obukao, bit ću pravi šmekerica, brat moj. Ima da mu pustimo sad cecu. Ema Radujko, smash or pass? Smash. Smash? Smash! Sam, dok te ljubi drugi neko, ti si... Sad za mene samo san! Hriste Bože, raspjeti sveti, srpska zemlja kroz oblake leti. Znaš li ko je glavni? E, osvajam bre, Abu Dhabi! Uee, stigli smo braćo. Znači, puno je ovih muđahadina. Gledaj ovo, ovo će vaš brat da vozi možda. Ovo će možda vaš brat da vozi. Gledaj koleginice, koliko su slatki. Ćao, ćao. I brati, jel je dobar taj za moju muskulaturu? Malo ste vi ono manji, ja sam jebiga ipak veći. Pa it's like a tight here, because I have lats. Lats. It's a tight on here, jel I have big back. Jebiga, brati, imam lats, mnogo sam jak. Maybe like this, is this bad or good? What do you think? Red hair? Red. Good. Snimi ovog Top G-a, brate, gledaj ovo. A, brate, sad sam pravi muđahadin. E, ovaj brat me pokrao za 100 evra, 100 evra sam platio ovaj muđahadin arapski. Ema Radujko, smash or pass? Smash, yeah. Cijeli smo na kvad, problem je što ja ne znam da vozim ni kola, a kamoli kvad. Znam bajs, ali to je iste kurat. Brate, sjebaćujem ovaj kvad, jebi ga, brate. Idemo sad u pustinju otvorenu, tako da vidimo se tamo. Ajde, Luka, prestaniš i da kenjaš, ajde, bre, idemo da vozimo. Kurat, daj manj. A, popušim ti. Mićo. Kao Delibatska peščara. Ja ne znam kako prilike da krenem, ali bit će sjebano zato što možda budem pao. Možda budem pao, možda neću.
Idemo, jo, Mićo, alo, e, ovo ko bajsa vozim, jemo, ti isti kurac. Alo, ljudi, znači, evo nas u Sahari, usisno se kao pičku, gledam izbrniku. Ali znači šta? Idemo, bre, Srbija! Kosovo je Srbija, bre, jemo! Ej, lebe, kiseli. Čekaj da te pogurim! Čekaj da te pogurim! Ajmo! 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 Ajmo gaz! Ajmo! Ovo izgleda mnogo teže nego što sam mislio. Inače, ne znam da se vidi, ali srpska zastava tu i onda kada idemo, onako je... kapirate kao patriotski, ne kapira niko, ali nema veze, nije ni poenta toga. E! Šta? Pa nemoj da mi trubiš, brebem te usta. Evo. Ljudi, teo sam ovim moment da ostavim, da ne sere ja to emotivno samo. Hvala vam puno, jer bez vas ovo ne bi bilo. Tako da, bacite taj like, share i subscribe da što pre dođemo 100k. Da brat može s moje emu Radujko, ljubi vas brat u oko. Alo, znojila mi se bulja od ovog hvada, brate. Znači, oznojila mi se bulja. Ovo mogu da iscedim jednu čašu vode. Znaš koliko mi se oznojila bulja, ovo je strašno. Inače, ovo je najjača stvar na svetu i nisam baš mogao mnogo da snijem jer bi se skršio, umro bi, druže. E, brat nas sad vozi kroz Saharu i truckam se i ja ću se Opa, ga Mića turira, jo! Tu vivaj, mat muđa kad ti tu vivaj! Nećemo, izginemo, evo! Opa! Opa! Alo, prevrnut ćemo se, druže, ej! Ljudi, odo smo, kurac, evo, pukla guma! Ješćemo našu pišačku, brate! E, brate, ljudi, kurčina! Mama, tata, baba, deda, dobro sam, pukla mi je guma u sred Sahare, znači sad ću kao Aladin da jedem kaktus i da pijem moju pišačku. Snimi, molim te, čekaj da iskopamo ovo sad, jeb. Daj mi, molim te. Ma, znaš šta? Daj, idemo da tražimo Dražin grob, znam ja gde. Dražin grob, evo ga ispod gume, brate! Idemo da tražimo Dražin grob, ljudi, sad ćemo Dražin grob. Znači, da ne vidi naš muđohredin, snimi tamo. Ne vidi tamo, dođi. Sad ću da ukradem malo peska, da donesem kući mojima. Suvenir, brate, iz Dubaja. Suvenir, brate, cepaj ga. Brate, ovo, ko još gajbi čuva, brate, pesak iz Sahare, si normalan te, bra. Daj se malo, da se vidim. Ajna, toči za moju kevu, brate, dok ne gleda. Luku za predsednika dovodim Saharu u Srbiju, brate. Ala, vozi, jebe li mu za... Ne daj Bože da je pijan, ne daj Bože unuče vinjaka da mu dao, druže. Alo, ovo je cepo vinjak 100%, brate. Brat je na vinjaku, brate. Kaže Monča, eda Ninja, eda Dabuju, baby, uvrani, uvrani, se ju nema na meni. Moj brat hoće da skijemo niz ovu nizbrnicu, jer on druže kršten, brate, mislim. Znam da nije kršten, ali... Ljudi, Kopaonik 2024. godina. Idemo. Niz Pančića vrh se spušta. Budem li pao? Znači, ubit ću. Pusti. Odo, ja u kuna. Osvajam Hilandar, nagutao sam se peska za cijel život, brat, idem za Srbiju. Jebeli ti sve, napunjale mi se patike peskom, brate. Pakao. Došli sad u neki, ja ne znam šta je, neko njihovo naselje, ako ga izgleda. Naseću jedem nešto, sam glan kao vuk, znači nasi ako ima nekog pečenja ovde. Prasetine i lepo, ali naravno i nema. Iskreno lepo, ne mogu da lažem, baš je lepo, ovo je kao njihovo... Njihova oaza. Njihova oaza, što bi se reklo, brate. Evo tu hasuju Činčinovi Kinezi.
Srbija tri prsta. Znači, ljudi, došli smo ovde da jedemo, porcije su male, ja sam ovo sve mogu da pojedem, brate. S time šta je? Samo salate, brate. Lažeš. Šta je ovo? Laže. Oni priži snimi ovaj grašak i... Kakav grašak, bro, pasulj. I ovaj rajs, to bi se reklo. Zapravo smo dobili špagete da hasamo, sve ću sve da pojedem. I ovim, brate, sve ću da im pojedem. Jo, brat nam doneo ćevape, znači ipak ima prasetina, brate, cepaj. Inšala. Braćo, krenuo neki spektakl, neki show. Sad će dizije Teja Terović da peva, brate, ovde. Idem u Dubaj. Ne, ovde Čehverović, Teodora Čehverović, ovde će sad da peva, brate. Opa, gleda moj brat radi parole. Opa. Koja šljaka te, bro. Ovo u BG-u nema. Kartus u lolu, brate. Ovo je kartus u lolu, brate. Opa. Opa. Zapalit će... Ijo, da. Moj brat ga vrti. Moj brat je Kijana iz lola, brate. Moj brat bljuje vatru, brate. Oooo. Kako ga ubaci, op. Opa. I on ga proguta. Zato ga bolje nego ti banano. Pro, boga mi, brate, ima potencijal, brate, ima potencijal. Kuj jebem ti kako su alavi mamin ga da bim debele? Free food? Yeah, and the Q. Free food, a Q? Yeah, yeah. For the League of Legends, Q. A, okej, Q, League of Legends. Moramo u Q, opet moramo u Q, ljudi. Ovde imam besplatna hrana, znači free food. Znate kako kažu? I sir će slatko kad je besplatno, oni to ne znaju. Znači, idemo mali, gde god, daj, pam. Ono, malo shadow box, malo mi ljudi ovde gledaju ko budalu, ali evo se. Glavnije, uglavnom, svuda je show, gde god da pođe. Opa! Glega, brat, šta radi, brat? Zapalit će na sve kolektivno, brat. Opa, brat moj! Gledaj. Jemo kurasa! Alo, kad krenka naprijed, zamora da padnem te, bra. Alo! Ma gas, ma šurili se. Ti moj... Ubiše me Kamile, vrati! Ovo mi je bivša devojka, ako ne znam tebe. Kamila. Kamilica! I Kamilica, ista moja bivša devojka. Iskreno. Ono, Kamila, mili je nešto. Tako da vraćamo sad nazad u hotel, pa vam se javljam kada budemo stigli. Ne da sam mrtav, nego ja ne znam, nemam snage da prdnem. Dobro. Ej, jebo ga ja. Idem u sobu, ja mislim da ću legnem na span da umrem, sad nekih 9 sati. I can just say you're the best. You're the best man, the best on the reception is this guy, follow him on Instagram, Luka Danica Tabravica C. My man, you're the best. I ljudi, to je bilo to od ovog vloga, ako vam se svidio, ako nije, bacite obavezno like, share i subscribe. Biće još zanimljivije, trebalo bi da valjda skačemo iz aviona ili da letimo helikopterom, ne znamo, vidjet ćemo još. Ali, ono što je najbitnije jeste da ne dolazim u Srbiju praznih ruku, ne znam da li je ovo prekršaj, ali, ono, uzao sam pesak i sam... Brate, cepaj pare! Jebi ga sad. Ej, le. Da ja bi namislio. Da, sad ćemo svi da svedočimo zajedno šta se čuje ovde kad mi otvorimo ovo, da vi vidite. Da. Jeste čuli? Da. Jackie moja. Tako da, braćo, to je bilo to od ovog vloga, a mi se vidimo u sledećem. Ljubav, brate, u oko. Ćao.